I što je 71 student? Mirna. Bravo, dobila si 5. Hermione, dobio si 1. Mogao si bolje napisati. Marta, bravo, dobila si 4. Kako možeš dobiti 1 iz informatike? Marta, ajde udari ga. Da, ajde. Ajde, Marta. Nisam učio. I šta sam? Si glup, dobro si jedan iz informatike. Sramota ima se. Zašto mi to radite? Šuti svore, jedan. Helena, Marta, Marina i Lana. Molim, ona mu se ispričajte. Oprosti. Glasnije, oprosti. Stop nasilju! Čekaj, da nas je teško. Šta, ti da staneš? Neću. Moram nešto na ruze. Moram nešto na ruze. Nasilju! Nisam je pogledao, babo.